Radit ćemo. Još moraš napraviti. Još jedan put. Mogu je Nikola pomoć. Ovako. Dijana odmah. Ne pomoći se da ne stavim Pa nije ću stati. Pa ja ću. Opa, ajmo. Pa da. Tri put sve, sve tri put. Ovo je zadnji. Da. I ono što smiri se. Samo se tebi, ne nema se smati. Kako si ovaj ti? Baš? Ne sve je dobro. Da, Kako ti si skrivo? Sad se da molila.